Gde ćemo sada da se vozimo? Tramvaj, ali I onda idemo gde do? Papuša, Baš idemo, vodimo vas nama da se vozimo tramvajem. Gde smo sad ušli? Jeli, gde smo sad ušla? Je dobro. Jeste, jel vozimo se sad u tramvaju. Češ da je mašiš? Evo, mi smo sada napravili pauzu u pekarici da Aleksija ručka. Aleksija je trebala spaljni štapić i jogurtić, a evo ja, mama, predak 5 minuta kapica dok Aleksija ručka. Jel tako, Aleksija? A kakav je štapić, hoćeš da nam oceniš? Good letić. I 12. To je nova ocena, 12-ica, jeli? Dobit će to. Ula parki. I? Vladi, tati. Bravo! Pa bili smo u pekarici da ručka Aleksija i sad nastavljamo dalje šećenju. Gdje ideš sada, Aleksija? A šta ako nemaju gdje? Šta ćemo onda da radimo? Imaju! Dobro! Ajmo! Smo hoteli u metro obuće, zato što tu uvek ima nešto interesantno za dečicu. Pa da vidimo da li oni to možda imaju za devojčice papučice. Da, baš sam prestala. Pa ne, evo da pogledate sad za početak sam. I ovo vidjela sam, da vidimo. Vidi kako su dobre. Aha. Supavije, ma. Kao medicu. Da, ima i za ručak isto. Ovo baš za zime, kada baš podobno. Ovo snegi su ugledali nisku po cenu, što je se ove stave, pa imate ove kao vodootporne. Za devojčice i za dječake. Imate gore neke modele. Ove su isto kao medvić. I to baš postavljene. Imaju ove kao kišna neka varijanta. Onda ove zaš su moderne. Za gatske kumaricama. A i to ovdje nažalost nemaju babučice, te što su oni tražili. Tako da ćemo ovdje pogledati na nekom drugom mjestu. Uglavnom imaju baš slatke čizmice za decu, preslatka je kolekcija. Iskreno, kod njih imate uvek i neki popust, znači na tu cenu još dodate neki popust. Ako im kao dodatno nije sniženo. I super im je kvalitet, iskreno. Za deca koja brzo raste nogica i to, po meni smatram da i ne treba ništa skuplje. Sad evo vidite. Znači, parkić je toliko prostran. Bukvalno, evo tamo imate, kao što možete da vidite, sad ću ja približiti za treniranje. Sa ove strane nekad budu dečije predstave kad je leto. Gore vam je Luna park. Ovo je prvi za decu parkić ovde. Bio je do prošlog leta i lepši, sad su ga pokidali i skidali. Gore vam je, bukvalno na svaku stranu imate za kuce, ima kučiće da se šetaju, njihovi delovi parkića. I jer ovdje nije kao svuda dozvoljeno da ih može popuštati. Znači gore imate jedan deo za kučiće na drugoj strani. Znači bukvalno prelep park. I tamo ima prostire se bukvalno do kraja. Prošetat ćemo se malo pa ćemo vam pokazati. Ne sam sad ovdje puno snimati zbog ostale dece, tako da eto. Ovdje je bilo mnogo više. Koliko ja, evo vidite, Luna park koliko je ogromana, ima tipa za kokice, pre je bilo da se kupe i sladoledi i one mini piknik kroknice i to.
vjerojatno zbog zime, ali evo imamo bar kokice da se ona oduševi. Evo drugari, završili smo maksa, sa kome se nismo snimali, bila je veliko gužva, ništa se ne bi ni čulo. Tako da, evo sad stižemo kući da mu napravimo ručak. Ako vam se više ne budemo snimali, to je to za danas. Ako vam se svidio video, ostavite like i subscribe. Ljubim vas!